za tim. Napadu, ne reže, ne napadaju, ne ujedaju, miroljubive su, to je dobro. Sad što su ovako poplašene, to je druga stvar, ali su takve. Vremenom bi se oslobodile sigurno. Dođi, cicka. Dođi, tu pozvam, ja sam čemu. Što to Tomi Silvestar? Ha? Mi stani, bre. Što to Tomi Silvestar? Malo pravo hvatila mačka i zgrebala čoku po nosu, onako malo tako neče. Malo, nije. Pa ko čoka neće da je njuška. Vidi. A? A? Pa je, vidi je duša. Pa vidi. Ode, je dobro. O Bože. A cica što se obradala mačka oko? Stvarno? Aha. Bubica. Ej. Bubica, e, za divno čudo. Da se oće se zavlači ovdje. Jest. Mačka osjetila dženku za leđima, pa. Hoće da se pobeđe. Gde ćeš tu da se zamikoliš? Stoko je, ne ide. Ajde. Jeste, tomato. Vidi, vidi. Jeste, pa sve u redu. Eto, niko ti ništa ne radi, može. Nemo te zoveš, pusti vam, neka se njuška. Ne, nema ti želja mačak, ali... Dođi, Dženkić. Dođi kod mene. A jeste, pa da. A, pa jeste, pa da. Šta je?